srpskom, da ne pričam na engleskom, mogu i na španskom. Mogu i na španski, ne opasno. Ajde, molim. Ajde. Nemoj na japanskom, može špansko. Apsolutno, španski. Ne mogu, ne. E pa nemoj. Dolazi kod Čatko. Ćao, Čale, odlučio sam, hoću da studiram u Meksiku. To je Amerikanac, jel da? Bravo si rekao, drago mi. Šta tata treba da uradi za tebe? Pa slušaj, godina traje ono 10.000 eura, to meni treba, moram da platim to. Ako bih mogao da ti da imaš neki kredit, ono, okej, uradit će to tako. Kako je u Srbiji? Dođe riba i kaže, Keri, Dragana, ću ti idem u Beograd da studiram. Majke ti rade, da se kojaš tamo, po slavovi. Pa ne vaš ti ideš, sam to greo kilo mesa. Ti ješ u Beograd ti. Ne važno. Kod moće mlinara 2 dana se čekaju za posao. Što nisi išao na posao? Hoćeš ti po Beograd? Po slavovi da piješ oni šoteri. Kako šoteri, šoteri to tvoji. E pa ne može. Hvala.